prolazi. Suđenje Zorici može da počne. Evo ima Ana, ej, mesure. Mesure. A Ana, daj mi jer ovo svi, svi nešto nema iz večera. Izvinjavam se, gospodo. Mesure, da vese si, mesure. Dosrat ću vam se u životu i u realiti. Zato vam kažem, mene zajebite sa tim. Ića ne, da je to ne ukoram. Ja sam Brendo, ne uz tebe. Vrati, mi, mi, mi. Ti, Nina, prosipate to. Ti njoj govoriš, ona to i podjebava za mene i Orozovića ceo dan. Sjedi za sto. Za slike, za te izmišljotine. Ne nervirajte mi, Brendo, na tišina. Fuck off, nemoj da ti dragi se drugari. Život, bre. Budalo jedna paljevina. Tebi i njoj. Došla da čujemo pismo, sunce na njene. Tišina. Nisi bitna ti, pička ti materina. Brendo, ne. Nerviraju ga. Dragi za drugari, na adresu velikog šefa stigla je još jedna tužba. Mina je tužila Mensura zato što je sa njom samo i sažaljenja. Mina dodaje u tužbi da je to za nju ponižavajuće. Ni Mina ni Mensur nisu angažovali advokati i sami će zastupati na sudu. Sudija Luna je dobila ovaj slučaj i ona će nakon suđenja doneti konačnu odluku o tome da li je tuženi kriv za delo koje mu se stavlja na teret. Svi ostali za drugari su porota. Sada suđenje Mensuru može da počne. Tužilac i tuženi treba da daju uvodnu reč i nakon toga sve treba da ide po redu, kako je to inače na sudu. Kada tuženi za drugar i tužilac završe unakrsno ispitivanje, svi članovi porota imaju pravo da postavljaju pitanja. Zatim Mina i Mensur daju završnu reč, a nakon toga porota treba da iznese svoj stav i na kraju kaže svoje mišljenje o tome da li je Mensur kriv. Nakon svega ovoga sudija je taj koji obrazlaže ceo slučaj i daj, ne nerviraj ga više, Majo, prestani, pokvarena si. Daje konačnu odluku o eventualnoj krivici tuženog za drugara. Ukoliko se tuženi proglasi krim, sudija odlučuje o kazni koja odmah mora stupiti na snagu. Neka suđenje počne. Pozdrav, veliki šef. Dobar dan! Ja bih zamolila Maju Marinković i Branislava Radonjića, zvanog Brendona, da me poštuju i da...